Kada ste poslednji put probali mleko koje je tek stiglo sa neke farme? Kada ste poslednji put pili ono pravo punomasno mleko uz koje ste se uspavljivali kod bake na selu? Sigurni smo da ako živite u gradovima, a naročito Beogradu, da ste odgovorili odavno ili se više i ne sećate ukusa tog mleka na koje smo mislili. E pa, za sve vas mi imamo sjajnu vest. Od 1. jula više ne morate da evocirate uspomene. Zahvaljujući entuzijazmu i angažovanju bivšeg rukometaša Marka Krsmančića, na dohvat ruke vam je sveže kravlje i kozije mleko na opštini Novi Beograd, tačnije na Bežanijskoj kosi u objektu Ideja Super, i to na prvom mlekomatu u glavnom gradu. A kako je protagonista ove priče uopšte rešio da Beograđane obraduje tom zlata vrednom sirovinom, upitali smo ga na početku razgovora. Ja sam se bavio skroz drugim stvarima u životu. Bavio sam se profesionalno sportom praktično celog svog života. I onda sam jedan period svoje karijere proveo u Austriji, gde sam video ovaj koncept prodaje mleka. I bukvalno sam na putu do treninga jednom probao to mleko i shvatio da je ogromna razlika u odnosu na mleko koje kupujemo u prodavnici. Tad mi se prvi put javila ideja da bi takav neki koncept mogao da prođe, odnosno mogao da bude uspešan i u Srbiji. Marko nam reče da se ta ideja žargonski rečeno dugo kuvala, skoro deceniju. A kako se njegova igračka profesionalna karijera bližila kraju, tako je sve intenzivnije razmišljao da bi upravo ovo moglo da bude njegova naredna poslovna avantura. Da bi u njoj uspeo, prvo je morao da obezbedi ono najbitnije – samu sirovinu. Tako je, to je po meni osnov svega i to je ono što je u stvari bilo onako najveći izazov, rekao bih, pored lokacije za Beograd, da se obezbedi sirovina koja je kvalitetom odgovara potrebama tržišta. I mislim da smo u tome uspeli. Imamo sjajnu saradnju sa farmerima sa kojih mleko dolazi i oni su isto zaista sjajni ljudi i prepoznali su u nama želju i iskrenost da to stvarno bude nešto na duže staze. I za sada zaista imamo sjajnu saradnju i siguran sam da će tako biti u budućnosti. Sada kada znamo odakle mleko stiže, red je da upitamo ono što intrigira mnoge, posebno kada su ovako topli dani. Kako se osigurava ispravnost mleka? Ceo proces u suštini smo zatvorili i napravili smo hladan lanac kako mleko bi bilo 100% ispravno kad dođe na mlekomat. Higijena je nešto čemu stvarno posvećujemo puno pažnje, ne samo u samom transportu, već i pre transporta, kad govorimo o čistim kantama, o održavanju automata i tako dalje. Tako da verujem da, ne verujem, nego siguran sam da mlekomat može da dođe samo mleko najviše kvaliteta. Mi smo imali iskustva i pre malo što se tiče, da smo krenuli iz Novog Sada, tako da smo videli gde su, da kažemo, te tačke na koje treba obratiti pažnju i zaista nikad nismo imali problem sa higijenom. Ono što je jako važno da se mleko menja redovno, reč je o sirovom mleku i zbog toga mi moramo da ga menjamo redovno i to je osnov svega. Pored toga je taj hladan lanac koji sam već pomenuo i samo održavanje automata i posuda u kojima se to mleko prevozi. Mi smo zatvorili taj proces i za sada nemamo nikakvih problema. S obzirom na činjenicu da je u pitanju sveže mleko, preporuka je da se pre konzumacije prokuva, a onda uživajte svim čulima. A kada smo već kod uživanja, upitali smo Marka šta to ovo mleko koje stiže direktno sa farme čini posebnim. Pre nego što smo pokrenuli uopšte ovu priču, ja sam puno razgovarao, imao sam prilike da razgovaram sa tim farmerima u Austriji i u Nemačkoj, jer sam živeo na tom podneblju i kad god sam razgovarao sa ljudima koji kupuju to mleko, svako mi je rekao istu reč, bukvalno, zato što nije isto i zato što je jednostavno bolje. I sad mi smo tražili pravu reč kako da to objasnimo i onda smo došli na jedan izraz koji kaže pravo mleko.
Znači, to mleko uopšte nema, bukvalno ne prolazi nikakve procese prerade, samo se ohladi i filtrira, mora da se filtrira, naravno, neka trunčica da ne ostane ili tako nešto, i hladi se i to je to, apsolutno, nema nikakve procese kroz koje mleko prolazi i ljudi to sigurno mogu da osete odmah i po ukusu i po kvalitetu samo. I kada je sama ambalaža u pitanju, otišlo se korak dalje na veliko zadovoljstvo mnogih od nas. Mnogo ljudi je tražilo mleko u staklenoj ambalaži. To je nešto što takođe ne postoji, da kažem, na tržištu. Mi smo želeli da uradimo i to, otišli smo korak dalje i imamo na našim automatima koji su, to su dva odvojena procesa, znači kupovina flaše i kupovina mleka. S tim da ljudi mogu da uvek natočaju svoje flaše, samo što moraju da vode računa o tome da flaša bude ispravna, naravno higijenski. Pošto je od 1. jula, kada je mlekomat počeo da toči mleko, do ovoga snimanja prošlo nekoliko dana, interesovalo nas je kakvi su prvi utisci Beograđana. Generalno, ljudi nije im baš poznato ovaj koncept prodaje i kada čuju kako to sve funkcioniše i šta je u stvari proizvod, svi odreaguju, ovo je neverovatno, ovo je nešto što nam je trebalo, ovo nam treba više nego ikad. Juče mi je poslao jedan čovjek poruku, slušaj, doveo si mi kozu i kravu u komšiluku, morao sam da te dodam za prijatelje i tako dalje. Tako da zaista ljudi pozitivno reaguju i za sada dolaze na mlekomat i starija i mlađa populacija, ljudi sa porodicama takođe žele, kao što sam i ja želeo svom detetu da pružim nešto najbolje i oni žele da probaju to. Ja znam da mi imamo kvalitet da to da opravdamo njihovo poverenje i to je sigurno nešto na čemu ćemo nastaviti da radimo kako bismo opravdali to poverenje koje dolazi sa njihove strane. A sada da čujemo ono što sigurni smo mnoge interesuje. Kako se mlekomat koristi? Ako niste poneli svoju flašu, prvo se kupuje staklena ambalaža na aparatu koji je pored mlekomata i onda se dolazi do mlekomata gde se u zavisnosti od toga koje mleko želite, kozije ili kravlje, bira se mleko, ubaca se novac, otvore se vratanca i aparat odradi celu proceduru. Toči tačno nakon jedne litre, on automatski staje, tako da u suštini, najde kažemo, pametni aparat. Mi smo se zaista potrudili da u koracima objasnimo ljudima kako to ide i na samom automatu. Ko bude malo bolje pročito, ne može da se ne snađe. I ono što je zanimljivo, da prvi put kada prođu ceo proces, posle toga su srećni, dolaze, čak objašnjavaju drugim ljudima, ne tako, nego ovako i tako dalje. Tako da prvi put je samo onako malo, može da bude zbunjujuće, ali mi se trudimo zaista da u svakom trenutku neko bude tu i da pomogne ljudima da mogu bezbedno da koriste aparat. Znači, bez brige. Samo pratite uputstva i doći ćete do svoje litre domaćeg pravog mleka. Novobeograđani su mirni. U njihovom komšiluku radi ovaj mlekomat, a ukoliko ste vi iz drugih delova grada, imamo lepe vesti. U planu su još tri lokacije za postavljanje mlekomata, a do septembra će barem jedan, prema rečima našeg sagovornika, početi sa radom. Zato samo redovno pratite društvene mreže i profil Mleko i mleko. Budite informisani i častite svoju porodicu ovim eliksirom zdravlja.